Pozdrav anime ljubci, dobrodošli nazad u prvu epizodu u 2025. Ja sam Borna, dobrodošli nazad. Danas sa mnom Bok, Filip. Bok, Filip Filipe, je jesi mi tu. dobro? Jesam, evo, odmorio sam se, nažderao sam se za blagdane. Eto, malo smo pauzu napravili od par tjedana, Je. obaveze i sve obiteljske koje smo morali proći i eto, krećemo opet jako. Je, bila je malo gužva i to, i ja sam se isto odmorio, bio sa svojima, frendovi, familija i to, ali sad je vrijeme za novu sezonu animea. 2025. je krenula, no, prije nego što uđemo u 2025. Možda bi za ovu epizodu bilo dobro malo onako da se vratimo nazad u 2024. i vidimo koji su sve animei bili onako top, šta smo novo gledali, šta nam je bilo najbolje, šta je bilo interesantno i šta je naravno moglo bolje, jer nisu svi bili onak kako smo ih očekivali, jel? Tako da, ajmo Eto, malo o tome. da čujem listu, jesi nešto pripremio ili? Pa imam par stvari koje sam ovako izgooglao na netu, koji su po ovim online Rejtinzima. stranicama onako najjači. Ne moramo ih sve proći, ali možemo neke prokomentirati koji su nam možda Pa bili evo, najbolji. ja znam, Em, ne znam, jesi gledao Blue Lock možda? Nisam, jer sam čuo, gledao sam prvu sezonu, bila mi je dobra, i onda sam za drugu sezonu čuo da je jako loša. Nije istina. Znači, druga sezona je top. Znači, meni Dobro? je pre dobra, nešto su kukali za animaciju da nije dobra, Da. kao, ali uopće nije poanta ni bila toliko animacija, koliko je bitna priča bila, jer mislim, ono, šta, najlakše je napraviti ono sad neke fancy, ono, scene, ali je priča bila brutalna. A ist, kako su stalno svi pljuvali po ovoj animaciji, zadnja epizoda je, znači, ono, masterpiece bilo što se tiče Da. animacije, znači, ono je bolesno bilo. Tako da ja sam, evo, fakat prezadovoljan sa animeom. Dobro, stavit ću Moraš onda na pogledati, popis, moraš zato pogledati, što slobodno. ja sam ju stao gledat nakon prve sezone i onda Zdiki je rekao, pogledao nogometni cijeli, znači Zdiki je cijelo pogledao i rekao da mu je top. Eto. odlično. Um, da, jedino što me zapravo spriječilo od toga da ju pogledam je to što sam čuo da su animacije loše, a meni su zapravo u prvoj sezoni animacije bile super. Je, bile su bolje, ali kažem, kad se tiče priče, igrača novih i načina koji su oni igrali i šta su ono sve morali proći, ono, priča je bolesna. Mhm. Mislim, realno i sam znaš da nekad uopće nije ni bitna toliko animacija koliko je priča, ono, dobro. Apsolutno, Tako da, apsolutno. kažem, to i solo leveling mi je bio bolestan. Evo. Solo Leveling je jedan od Žao mi je top uopće animea. anime, mangu čitati jer ne želim baš, ono, ne da mi se ulaziti u to, želim gledati, evo. A vidiš, ti uz mnoge druge ljude su me nagovarali da počnem čitat mange i ja sam cijelo vrijeme, ma ne, ne da mi se ovo ono. I onda prva manga koju sam zapravo ikad pročitao je bila Solo Leveling. Znam, to si mi rekao, da bi Kužiš morao, me? ali nekak mi paše, baš mi paše ono, znaš, ono, čekat tjedan za tjedan, kaj se tiče Mm. ovoga. Jer ono, Pa em Solo čitam Leveling ide One dalje. Piece, kaj veliš? Solo Leveling ide dalje. Vjerujem, super, nek ide. Mislim, gle, vjerojatno i budem, kad ovo pogledam ovu sezonu, jer sam vidio neke, evo, u ovoj novoj, sad, 2025. sezoni kad je došla, vidio sam nešto zanimljivo, pa eto, malo me zanima više to. Da, druga sezona je krenula sad u 2025. Ja sam jako nabrijan i pratim redovito. Prva je, kad je, negdje prije ljeta je izašla ili za vrijeme Prije, ljeta? pa da, ali sad je druga sezona izašla prije 2-3 tjedna. Mislim, sad je Da. treća epizoda, još prije 3 tjedna. Da, da, da. Ma ne, samo pitam zato što gledam, je li bila prije 2024. ili u 2024. Jel, mislim da je bilo sredinom 2024. Mislim da je tak negdje, da. Em, top anime, priča, radnja, animacije, likovi, sve mi je super. Ja znam da mi je anime dobar uvijek po tome da kad, znaš, ono, završi epizoda ili sezona, ja ostanem onak, sad bi si najrađe pogledao 100 epizoda ovoga i, znaš, ono, mogao bi, Sve znam. znaš, ono, cijeli Ili, vikend ili zatvorit se ono, doma i dođe ti samo da gledat. nađeš neki sličan anime tom, samo da možeš gledat ono, tu priču. Da bude isti feeling, da. Ali, evo, naša Solo Leveling mi je top, Blue Lock mi je top, One Piece mi je, ova godina je bolesna bila. Znači, svi su stalno kukali za tu animaciju, kak je ono staro, ono, kak nije ovo, ono, i prošle godine su baš, ono, masakrirali, ono, s tim svim fajtovima, od Kaido, Big Mom, ono, mislim, sve je bilo bolesno, fakat. Je,
slažem se. Jedan One One Piece Piece isto. definitivno posebno mjesto u našim srcima. Dugo Je, ga je. gledamo i puno smo naučili kroz njega, ali da, meni ima malo ono u animacijama, nabrijali su se na to kao unlimited budget ovo ono. Meni unlimited budget izgleda više kao Bleach nego kao One Piece, iskreno. Bleach isto, Bleach nam je isto to, da. Ali, da, gle, samo da završimo priču sa One Piece-om, meni je ono, top. Pa znaš, ono, čim epizoda izađe, gledam ga, ne? Probao sam čak i mangu Nemamo o čem čitat. raspravljati, mislim, eto, mislim, kažem ti ono, znaš da čitam mange, znači evo, tresem se četvrtkom, znam da dolazi četvrtak, odmah ujutro pogledam da nije slučajno izašla, a izlazi popodne, kujiš. Tako da, Da se nije nekom zalomilo da su napravili joj, 10 stranica prije. moraš pročitati sad, joj, danas sam pročitao chapter, ono isto novi, se Bože. Nemoj spojlat, ajmo se mi rađe vratiti Neću na govoriti, 2024. ma joj, se Bože, da, upravo si, se Bože. Da li je ona scena kad Garp dođe na Pirate otok, da li je to najjača scena iz 2024. od One Piece-a? Meni je osobno nekak je. Ne znam da li je tebi neka možda draža. A znaš šta, evo iskreno imam 4 scene onako možda iz One Piece koje su mi, znači ono, Kaido i Luffy kad se šale, to mi je ono bolesno sjelo. Da. Pogotovo ono kako se on pretvorio u Sun God Niku, to ono. Da. Ali mi je, znaš koje mi je, ja ti imam istetovirano Lučija, Rob Lučija, Mhm. on ti je meni jedan od najdražih likova. I ono kad su se on i Luffy sreli na Mhm. Eggheadu, ono u Awakeningu, jedan i drugi kad su se ono borili. Da. Ono mi je, Isuse Bože, ja Ono sam je se odlično ježio. napravljeno. Mislim, ja obožavam Lučija je ono Sotona, ali ono, voli te svoje, ajmo reći, kolege, onog, kak se zove, joj Bože dragi, kaj izgleda kao Usop, nema veze, nije ni bitan. Znaš na kojeg misliš? Znam na K, ili nije na K. Kaku? Kako, da. Je kako. Dobro, nebitno, hoćete reći, ono, znači, najjači lik s onog Water Sevena, znači, doslovno ništa nije mogu Luffy, a bio u onom Awakeningu, znači, ono, Ja sam iskreno mislio da će taj fight drugačije završiti. Ma ne, ono je bilo ali... baš ono, easy, ono. Garp je tu isto, ono je... Koki Seveć, znači, frajer je... Najjači. Pa si vidio da na kraju je živ, si skužio? To smo bili na kraju ovoga, jedne od prošlih epizoda pričali. Uglavnom, da, ali Garp je toliko moćan, znači čovjek ima 70 godina. Ono, mislim, on je sa svojim šakom katapultirao njihov brod da leti prema otoku i onda onak zaletio se na njih tamo, prebio ih sve ko pse, ono, s nula, ono, efforta i još od svega, mislim, naravno, uvijek se desi neki debil, ko Nekobi, kojeg mrzim, loša mali, ono, kaj, daj maknite se, znaš, ono, trebalo biti sam, daj maknite se tu, nek se odrasli, raspravljaju djeca, odite je. I eto, on spašava... Moraš dati klincima da se igraju, znaš, ne vreš samo... Isto, to mrzim uvijek, ono, uvijek nešto likove koji uvijek, ono, zbog njih neko ono umre, majku ti. Je, sad bi neki hejter rekao, aha, i Luffy je taj lik, jer Ace je išao njega spasiti, ono, kao, kaj klinac ovo, ono, znaš. A znam, ali, ono, ne znam, neću ulaziti sad. Okay. Ali, ja to bacam onako malo. Hejtam ga, Kobe mi je onak, Da, ni meni Kobe nije nešto, Sakura, ali... On mi je ko Sakura iz Naruto, evo, on je meni to. Trash. Ali da. Pa i Boruto je izlazio u 2024. To ne mogu prošvakati. Jesi gledao Boruto? Nisam, to mi je rak najveći, ono, ne mogu to. To je toliko ono izlizavanje ono savršenog animea da je to... Duša me boli, ono, znači, kaj se sve dešava tam, vanzemaljci, ne znam kaj sve ne, mislim, oživjeli su Jiraju ili nekog klona napravili od njega, mislim, ono, daj, nema, ono. A gle, sve ima svoju publiku, jel? Istina. Ja sam zapravo odustao od Boruta, onda jedan ovaj friend čita, prati redovito i veli da će, ono, drugi dio, ovo sad kad su završili fileri, kad je nastavilo dalje normalno po priči, da će kao taj drugi dio biti bolji, jel?
ajmo reći u One Piece-u paralela nakon Grand Line-a, jel? A znam. Drugi dio Grand Line-a, jel? Teško, mislim ne znam, bilo je par dobrih fajtova, recimo onaj Jigen kad se pojavi i kad Naruto otključa Baryon form, to je Ok, jako to, dobro to je napravljeno. cool, ali opet to je Naruto cool, a ne Da, Boruto. i opet, kužiš, znaš šta se ja bojim? Da će od ove velike trojke animea koju smo prošli u onoj prijašnjoj epizodi, objavit ćemo ovako ovdje da možete kliknuti na Mhm. link i pogledati si, mislim da će svi od velike trojke napraviti nešto tipa 10 godina kasnije Boruto varijanta. Pa znaš šta, iskreno čak mislim da za One Piece sigurno neće. Dragon Ball to radi već godinama. Bleach, a Bleach je imao borbu tak i tak, vidiš koliko je njemu trebalo samo da ovaj anime izbace poslije mangi. Znači to je bila rupa od 5-6 godina čovječ. Da. Ne više, nemam pojma, tak ne ide. I pa on je gotov sa, pa mislim zapravo, ja sam pročitao mangu pa znam kraj, ali kažem, lako se može još dodati neki nastavak. Mhm. Um, Makar, jesi gledao Bleacha sada? da, apsolutno. Bleach mi je trenutno pobjednik po animacijama. Znači, ako moram odabrati jedan koji mi najbolje izgleda, piknuo bi taj. Pa da, ne mogu reći da nije. Ja Bleach obožavam, meni je, mislim, imam ga istetovirano. Bleach, One Piece i Naruto su mi ono. Je. Ali, Meni kad je malo samo bolje sad zato što mi pogledam, onako izgleda kristalno ma čisto. I to nema je jedini bolesti. razlog. Ma topija animacija je super, ali sam kažem, ja kad sam čitao, to mi je drugčije onak sve djelovalo. Bilo mi je bolje nego sad kad gledam u anime. Onak, malo mi je prenaporno mi je ono, gledam. Priča mi nije toliko dobra, znaš. Hm. Ono, dođu, bolji su, pa onda se, znaš, ono, skoro skinu te, ajmo reći, Quincyje, pa onda opet Quincy se nekako živi, pa bude još jači, pa onda ga ovi ga skinu, pa onda on opet, znaš, malo mi previše, Šta nije to svaki shonen a ne, nikada. on mi baš ono, nemam pojma, nema, Ma je, kužim kao ćeš dugo mi ti reći, fajtovi traju, a nisu bitni toliko, to ti hoću reći. kužim šta hoćeš reći. Ono, baš su, pre OP su mi ti Quincy u nekim situacijama, znaš. Da, i malo Ne mi znam, nekak izgledaju kao alieni. Ne znam, napravili su ih onako je, baš su ono, neki su baš ono, čudno. Čudno nekak. ne znam, aj mi reci ono, ona moć od onog lika, šta god zamisli, desi se, ma da nema veze. Mislim. Da, Znaš, ono, i on se bori protiv Kempačija, svaki je Kempači toliko je bolestan i lud da je ono uspio uvjeriti tog malog da je neuništiv i eto, i mali se ono usro i... Ali kažem ti, neki su mi, malo su mi nekak, kažem, to sam ko klinac čito, pa realno sam klinac bio. I ono, drugčije mi je to djelovao nek sada, onak malo, ali dobro, da. možda sam sad hejter malo postao, ali... Pa ne znam, mislim da si u pravu. Ali kad se tiče animacije, top mi je, ono, fakat. Da, Evo, i Aizen kad se dogodio, Aizen je... Bože. Aizen scena je bila top. To mi je, znaš, ono, i opet, To je. ne znam, onda oni, kak se zove, od Soul Kinga, oni, desne ruke, oni njegovi armija, kak se zovu. Oni prvi što su Bankai napravili, oni Aha, gore. Squad Zero. Squad Zero. Mislim, ono, Opasna oni se ekipa. bore protiv nekih random Quincy-a i, ono, mislim, neću sad spoilat ko nije gledao, ali daj, nemoj me zafrkavati. Kužim. Ja bi recimo u Najmoćniji. taj Squad Zero bi napravio da je onako malo dulji trening i to smo se već prije bili složili da trening saga kad neko ode i znaš, ono, trenka s nekim sensejem i razvije ono brutalno, to je jedna od najboljih stvari u shonen animeima. Tako Jel? je, to obožavaju svi gledati, ono. Da, i to je od Dragon Balla do Hunter x Huntera, znaš ono, One Piece, čovječe, One 2 Piece, godine sve, su... di god imaš trening, nekakvu sagu, je brutalno zato što gledaš Naruto taj... isto, ono, sam je nestao na rasu i vratio se veći. Mislim, to je ono kaj volimo vidjeti. Da, i bilo bi super recimo da su u toj Squad Zero, da su napravili cijelu sagu od toga, da imamo malo njihov backstory, znaš. Da mi niš ne znam, mislim, Kako ajme si ti reci, došao sad do toga da si u tom Squadu Zero, zakaj tako si je, tak ne jak? znamo ni ko su, ni šta su, ono, realno. Nemamo pojma. Dobro, za ovog lika što radi Zanpakuto je se sad bilo reklo, a on je prvi koji je Da. ikad napravio... Dobro, ali ona ženska, mislim, ono, žrtvovali su, svi su se žrtvovali iz Squad Zero da ona kao avekna svoj Bankai i ovi prežive svi iz tog banka, mislim, ono, to ti kajem, tu su mi neke onak malo su mi išli na živci, znaš, ono, pre OP su napravili te Quincyje,
tako da ono, Jamča isto, ono, ne znam, bori se protiv onog glavnog od svih tih Squad Zero, i ono, izbrisao mu frajer ime, ne, ipak mi nisi, znaš, malo mi je tu mi je malo to onak, Jamča iz Dragon Balla. Misliš Juha Vaha? joj, pardon. Da, sve okej. Da. Zato što ga Da, uvijek da. mi u glavi, kak sam čitao o mangi, i onda nisam znao to izgovoriti, pa mi je uvijek bilo JM nešto, Da, kako da, se piše čudno Ju? ime. Um, da, ok, ja nisam pročitao mangu, tako da ne znam još šta će biti, ali možemo se složiti da šore su ok, ima Šore su fakat dobrih super, ne, šora, super, animacija je top. animacije su top, priča skoro desetka, nije čista desetka, Pa moglo je nema, biti super bolje. je, ali kažem, ja malo hejtam jer mi je, puno bolje mi je bilo ono, što smo gledali ono sa Espadama, to mi je bilo, Mhm. ono mi je 10 od 10 bilo, meni. Da, je, a i realno kad pogledaš dosta je slično tome, mislim da Da. sve ove rupe koje vidimo su zapravo zato što, znači, nije mogao napraviti očiti copy-paste, mora napraviti nešto drugačije. I onda, eto, ne mora biti tak dobro kao ona... Ali i dalje, jedna od jačih faca u Bleachu, kak se zove, Isuse Bože, on je captain, znanstvenik, Aha, Majuri... Majori, Isuse Majuri... Bože. On je luđak, on Kako, je on meni, apsolutni ja, luđak. ja obožavam Ja, ga. I frajer ja ga je. volim jer mi je odlično napravljen lik. Glas od Znaš koji je Frize. glas? Glas od Frize, da. Da, da, odličan. I još hrpu drugih likova, nije on samo njih Ima, dvoje. ima već par, ali njegov Bankai, ono, prilagodi se bilo kojem protivniku. Pa mislim, pa daj, nemoj. Znači, Zlatna beba, užas. da, da. Vidio sam neki Ono, mim na netu kao suđeno mu je da bude zlikovac, ali nažalost rodio se krivo, krivo mu je grah pao i eto mora biti pozitivac, ali je zapravo u duši zlikovaca. ko za ovog... Majori. Da, da, da. on je... Točno to, da. Ne znam kak se to, onaj rođeni, ono, Joker, bolesnik neki, Da. ali ono, naravno, pametan Joker. Da, da, da. Ja čekam najviše sam čekao zapravo Aizena i Uraharu. To su mi dva najdraža lika. Da, obožavam ja. Meni ovaj Ishida mi je toliko naporan, Onak, ubio bi ga u Ishida, 12. epizodi dok su još u školi bili. Quincy, da, ja ga isto ne mogu vidjeti, ono. Kužiš, ne mogu ga. I nije prvi put da je izdo je nekoliko puta već i ja bi ga Da, prvi put ubio tamo i ostavio i sad ne, ovo je treći put da je izdo, pa je, pa nije, ma daj, ajde. je, On mi ide na slažem se. živce, od svih Eto, pa, likova, to ti je ovo kaj sam ti ja rekao, u priči, da onak, nije mi toliko priča zbog tih nekih stvari, ono, mislim, friendovi ste sve, ono, mislim, kaj, ostavio si me zbog čega, mislim, da, ono, kužiš, i sad, evo, pustimo mangu, ali ovo dokud smo došli u 2024. sa Bleachom je iši da dođe i ona kao ne, ja ću vas sve Soul Reapere pobit, ne volim vas, ja sam na strani Quincyja i onda ono među zadnjim epizodama ipak se on predomislio, pobio ih je, pa kaj se na kraju imaš predomišljati, daj, ili pobio od je početka pola budi s friendova. njima, ili ostani do kraja onda, ako si već izdajica, budi izdajica do kraja, znaš ono, nemoj reci ubit ću sve Shinigami i gotovo i onda si ti čisti Quincy i ubija ih dalje i ok, i onda ćemo te ubiti i svi sretni i zadovoljni. A ne ovak, mala jesam, mala nisam, pa I evo šta je si ono dobro prvi rekao. put bilo ono nešto, prvi put kad je izdo je bilo, kad mu je stari bio poslao ono nekakvu poruku ili ga je učio nešto i onda kao, ta ista je priča bila tad, kaj nije? Je. Kužiš, i nema mi to smisla, ide mi na živce da dva put isto gledamo i dva put je bilo bez veze di on, malo jesam, malo nisam. I Ja ga oni isto svi ne mogu. glupi s njim, mi tebi treći put oprostimo. Aj ti Da, nas jer i peti put Ichigo izdaj. ne može, ono, mora oprostiti friendu uvijek, ono. Da. Ok, nema veze. Uglavnom, nećemo se živcirati radi Išide. Jesi vidio, došao je novi Dragon Ball, znači ne lajkam ga ni najmanje. Ovako, došao sam do pola, nisam gledao dalje, ali daj prije Dragon Balla, sam da kažem za Bleach, Aizenov ulazak u priču ponovo 11 od 10. To je nešto u rangu Garpa kak je došao tamo Da, na da. Epic. Onaj Epic. disrespect kao, hoćete da skinem palaču kao s neba ovak dok sjedim tu ili... Užas, kako je ovo. Naježim se, baš je Bolesnik. ono, faca, ja volim te negativce, od uvijek sam ih i volio. Ono, to su ti neki likovi koji, ono,
to. Navijaš za njih, evo, bar ja sam takav, ono. Da. I čekam da se Urahara vrati. On je ovako uvijek bio sa strane lik i nikad On dođe zapravo s nismo rješenjem. imali On je fight onaj koji dođe onak iz sjene sa rješenjem i ono, samo njega čekamo. Da, ali do sad on je uvijek bio onak, da, ovo kaj si bio rekao, sa rješenjem dođe, jel On neki dođe i riješi izumi sve, i onak ono, otvori vrata i onak, da, kuž, da, evo me, čekali ste da, me. ono, riješio sam situaciju, ali nismo imali baš onako brutalan fight gdje on mora do krvi Znaš ti ići ko, s nekim. pojavila se moja, u nju sam zaljubljen bio. Jiroić, A, Isuse. Jorović, da, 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 da. Odličan lik, odličan lik. Meni je najbolji ikad. Znači, ona je bolest. Kako ona jaka, stari moj, Isuse. Ono. Da, da, opasan lik. Ne to savršen profil žene, meni. Ono, tamna puta, mačka, znači, zajeba, Nice. za riba. Da. E, A, I ono, OP, znači, hand to hand, ono, combat. da. Um, Nje, apsolutno, sve si dobro rekao. nje se ne mogu, nju neću nikad zaboraviti kad je prvi put u Bliću kad se prikazala, ono, bila je mačka, ona, koja Da, priča. sa I onda muškim glasom. da, i Ichigo priča, da, i Ichigo priča s njom, ono, kao, da. I onda je bio u jednom trenutku ozlijeđen ili nešto i ona se transformirala u svoj pravi oblik, ali naravno, nema robe. Isuse Bože, on je skoro umro. Da, da, Ono, najzgodniji lik, ona najzgodnija žena, vjerojatno, ono, u top 3 najzgodnijih anime likova. da, opasan lik. I ona Predobro se napravljen. transformira u svom golom izdanju pred njim, znači ja znam da sam umirao od smijeha. Da. Meni je bilo super da su ona i Urahara trenkali skupa dok su bili mlađi i da je, ja mislim da Oni jesu on je nešto skupo možda, nisu, nešto su oni, nisu. pa možda i jesu, ne znam da li su skupa ili ne. Izgleda kao da su jedan i drugi nedovoljno ozbiljni za to da budu skupa, ali mislim da jer je ona toliko jaka da je on mogao vježbat dovoljno da bi toliko, jer on je kao jedan od najbržih koji je ikad naučio bankaj. Jel? I onda je došao Ichigo kasnije i naučio brže od njega. Ali Urahara je trenko sa Yoruichi. I mislim Na da je zato bio. Urahara je bolesno moćan. Uglavnom, Ok, šta smo rekli, Dragon Ball. Dragon Ball Daima. Priča mora ići u pakao. Ha, a ono, nisam još do kraja pogledao. A ko Na mora ići u listi priču, ko je. mora ići u pakao? Ja sam pogledao malo, ono, samo ono da vidim te fajtove i to. Priču ne razumijem, nisam upućen. Išao sam gledat fajtove jer me zanimalo, jer sam vidio neke najave da će biti novi Bu. Majin Buu kao novi se radi ili nešto to. I nisam iskužio točno poantu onih zmajevih kugla, zašto su u onim nekim, šta su ono, neki ratnici, čuvari, Guardians i šta je ono. Mislim da je fora bila da je kao neki demon iz tog pakla ili paralelne univerzime nije mogao uzeti Dragon Ballove tamo radi tih čuvara. I onda je otišao u naš svijet, maznuo naše Dragon Ballove, odkamenio ih i onda zaželio da svi ovi najjači budu slabi, da budu djeca opet, jel? I Gokua i ekipu pretvorio u klince, da on kao može zavladati sa svime. I onda se vrati u svoju, mislim, ako ih je sve pretvorio u djecu, zakaj onda nije uzeo našu? Ali dobro, nema veze. Uglavnom, Da, mislim. kužiš, Ja, svaki anime ima neku rupu, tak. Ali dobro, uglavnom, gledamo ponovo Gokua dok je mali slatki klinac i sad opet mora postajati sve jači i jači. to mi je toliko ono, naporno, ono, čekaš 30 godina da dođe do toga, ono, da bude ono, najmoćniji i sad, ajmo ga opet oslabiti, da opet trenira, da bude opet, ono, A ne gle, znam, to, nisam fan toga, znaš, ono, bilo mi čak zabavno gledat, makar nisam ni bio fan na početku ovo s Berusom i to, ali mi na kraju, ono, ajde, prihvatio sam, super je, i počeo je trenkati sve i sad, ono, rekao, ajde, bit će napokon neke nove evolucije, sad oni opet ih pretvore u klince i ono, najjače ke mogu je trenutno onaj Super Saiyan 3. gle, Boruto šablona. Znaš, ono, došli su do nekakvog vrhunca, moraš sad ići u klince. Iako, A mislim da ja nije ni gotovo, čekam,
Mislim, nije ni gotov Dragon Ball, mislim, manga Pa, ide. da, ali ja čekam anime koji će nam napraviti, znaš ono, soma epizoda kao One Piece i otfurat će nas od kad je neko klinac dok nije ko Isaac Netero. Znaš ono, ima 135 godina, stari je sensei koji drži sve, najjači je i onak gledao si ga od kad se praktički rodio i prvi udarac napravio dok nije ono naš čunka na kraju života. To nam Da. treba. Dobro, imaš tak nešto slično. Navedi E, primjer. Vinland Saga, šta nije? Jako ubrzano Realno, i, ono, i nije ja nisam mi... pogledao jer mi je naporno postalo. Došao sam do onog gdje je ono, postao sluga neki, to mi se nije fakat gledalo, ono, kak je popustiv bio, nisi htio braniti, ne mogu ja to gledati, to mi je ono. Ali hoću reći, evo, tu je, na primjer, ono, lik, fakat, ono, odraso. Je. Pa mislim, dobro, mislim, Dragon Ball, ne. Da, kužiš, Sajanci kao dulje žive, tako da imat ćemo još šta zagledat, ali kužiš, recimo, volio bi da to ozbiljno shvate i da nastave dalje i onako u jednom trenutku su i Čiči i Bulma prestare, onako umru jer su samo ljudi. Kužiš me? Mm. I onda onak Da, Goku i Vegeta idu solo dalje i onak, znaš ono, sad jedino što imamo je bit martial artsi. Prije smo ono, familija, deca, ovo, ono, sad nam je samo to ostalo, nemamo više ništa, kužiš. I ona kao ide ali njihova novi dio djeca njihovog života. isto rastu brže, jel tako, nego oni. Pa trebali bi, ali vjerojatno će sporije nego ljudi. Mislim, realno Gohan je odrasao, onaj Goten, ono, još uvijek je mali, je. Nismo ga nikad vidjeli da naras. Da, sad su svi mali, tako da Da, sad sve je. je palo u vodu. Ono, čekaš da odrastu i onda ih opet vrati. Da. Ne znam šta još dalje od anime, ali sam Ok, nešto... evo jedan skroz onako na lijevu stranu koji nije u ovakvim shonen Mhm. bricama, ako ih možemo tako nazvati, a osvojio je svijet anime ljubaca onako jako. I pogotovo za ljubitelje fantasy animea, da li si možda gledao Frieren The Journey's End? Ne, nisam. Ok, taj anime je postao full popularan, jer za razliku od svega što je u 2024. išlo onak full brzi tempo, to je anime koji je užasno spor. Ima Šta je to? pa glavni lik ti je elfica koja malo ide na ovu priču što smo sad o Dragon Ballu bili spomenuli, jel? Ona živi dulje nego bilo ko, na njoj je 400 godina niš. I ona gleda svi ti ljudi, oj kaj, znaš ono, nije me bilo jadnih 30 godina, vi svi već imate djecu i ono, polu ste sjedi. Kožeš me? Da. I, a ono, ona je otišla u šetnju, onako, baviti neki quest, nešto. I priča ti zapravo kreće od kraja neke tipične fantasy priče, di, znaš, ono, Demon King je vladao svijetom i sve je u banani. Obično tu kreće priča, jel, di heroj mora spasit i ubit ono, Demon Kinga. A Frieren Mhm. kreće kao ona i tri neka humana su ubili Demon Kinga i sad se vraćaju doma. Vratili su se, ovi su heroji, svi ih slave, bravo. Ona je kao međica, baca čarolije, pametna je i sposobna. I imaju nekakvog dvorfa koji ima ono sjekiru, isti je ko Gimli iz Gospodara prstenova, onak jak brutalac sa sjekirom Mhm. šamara. Imaju prista koji hila i isto baca magije i to i glavni heroj je ono tipični naš plašt, mač, jako je onako pošten, pravedan, naš ono širi dobro, pomaže ljudima putem i uglavnom ono, oni se vrate i sad kao, ok, kaj ćemo sad? I Frieren se okrene, veli kao niš, ja idem ono, u šetnju opet od 30 Mhm. godina, ona se skuplja spelove, ona uči, čita knjige, gluposti je to. I niš, ona se vrati za onak 50 godina. Svi su krenuli ko mladi, kužiš, A ono, oni opet su svi dereki. starci, nema više ničega. I naravno, naš, još prođe od tada i onda onako lagano vidimo to prolaženje vremena i par dobrih tema je onako dotaknuto u tom animeu. Ona uči jako puno i o sebi, i o njima i ona se skupi novu ekipicu koja ide s njom onda, pa znaš ono, malo stvari radi drugačije, Mhm. fokusira se na druge stvari i to. Uglavnom, dosta je onako spor i u 2 sezone imaš možda 2 fajta onako poštena. Njezina cijela fora je kao da ona, znaš,
ajmo reći, Rajacu iz, to jest Magic, Mhm. inače vidiš na ljudima, jer naš, što ga više imaš, to si kao jači, njoj je fora da što više smanjuje, da ga kao što bolje kontrolira. I onda svi misle da je slaba, a zapravo kad ga pusti je ono, Da, ko Kenpachi fora, jel? I solidno za pogledat, grafika je jako lijepa, onako, ali ako očekuješ akciju, nemoj gledat. Ako očekuješ dobru priču, ovo onda, em, o malo svijet, život, naš, da, svi mi ali, dobro, umremo, to, ok, to mi nekad bi moglo biti fora, tipa, ono, ajde, to mi je bilo konej, a dobro, to ima akcije, Spy Family, ali to mi isto ono kao njihov život, to ono, i onda malo akcije, pa onda opet, da, ali je Spike's Family je više onako feel good, Frieren je malo onak, razmišljaj duboko i možda se ne osjećaš toliko dobro, jer naš onak sve je prolazno, svi mi umremo, neki živimo puno dulje, neki puno kraće, kužiš, i onda onak, kad razmisliš malo, nije toliko Spike's Family, onak, hoćemo kupiti PSK, jej, znaš, a ovo je onak, svi su pomrli osim mene. da, da. I kaj ću ja sad? Znaš, ono, onak, ok, idem, neke moraš, znaš, onda dođeš i onda vidiš čovjeka koji ima onako 80, onak, jučer ste još bili skupa, sutra ga više nema. I znaš, onak, teže teme puno nego Spy X, ali i dalje kvalitetan. Znaš, ono, ne bih rekao da je loš anime. Ja bih mu dao vrlo visoku ocjenu, ono. Dobro, šta još imaš za preporučiti? Aksi što gleda novo. Da, da. Ima jedan kojeg nisam gledao, a mislim da je u sličnoj kategoriji gdje nema puno akcije, ali da je dobro napravljen. The Apothecary Diaries. Nisam gledao, navodno isto nekakva šema o nekoj klinki koja odrasta u toj nekoj apoteci, pametna je i mislim da je to isto isekai gdje je neko iz našeg svijeta došao naš pa onda Mm. šemice ali velim, nisam gledao tak da ne znam točno. Onaj koji mi se malo više svidio, to jest kojeg sam actually pogledao, je Mašle. Da li si gledao Mašle? I to onaj, je to neki čarobnjak? Onaj Harry One Potter Punch Man, brica? One Da. Punch Man čarobnjak. To sam nešto Baš malo mislim. pogledao, fora mi je bilo i stao sam. Ne znam zašto, ali ono, privlačio me, mislim da bi ga mogao pogledati. U biti Uh, sprdnja, anime sprdnja. je, anime je neozbiljan full. Um, ima jako dobrih fajtova, samo što mene recimo taj glavni lik malo živcira jer je preglup. Meni je Saitama puno draži, jer onak je glup je, ali nije kreten, znaš ono, nije, anime nije totalni idiotizam, ovo je baš Da, ovaj debil idiotizam, ne zna ovo je vrata, onak. ovaj vrata ne zna otvoriti boks. Da, ovaj lik da, ono, ne zna vrata otvoriti, onda toliko jak da sva vrata rukom lomi naši, ono, on otvori vrata. Da, ne, baš Kakva god da jesu. vidio sam onaj scenu ono, s labirintom, isto ono, ne ide ono, kroz labirint, napravi si sam prolaz, ono, sam hodara. Da, Ali dobro, tak ali da. to je čar toga, ono, da bude, ono, kao, fizička sprema je jača od magije. Da, da. Ako ćeš gledat, sjeti me se kad dobi svoj čarobni štapić. To mi je najdraža scena u cijelom Da animeu. ga baca na ljude, ono. Ne, nego šema je kao svi imaju štapiće, naš ono sa magijom unutra, ono, dlaka od vilenjaka, nosorogovo, jednorogovo, svaki ima neku Da, svoju bricu i filozofiju, a njegov ti je ovak komad željeza koji je onak 800 tona težak i kao stoji tamo jer ga niko već 1000 godina nije pomaknuo. Kužiš, onak, nema magije u sebi, samo je zapravo full težak komad željeza. Praktički je beskoristan, ali on pošto je toliko jak, kuž on, znaš, ono, dođe i kad te ošamari s tim, gotovo, znaš, nema. kakav debil je. Takve fore. Nije loš bio Mašle, bio je Šta je turnir, gotovo, pogledao si? to mislim da treba još jedna sezona doći, ili možda dvije, ali u toj drugoj je bio turnir onako gdje su se šorali i mogu ti reći da mi se svidio. Ono, Ali dobro, malo je je to u to. animeu ili mangi? Mangu nisam čitao. Onda anime, znači ima, ok, pa mogu i pogledati to onda. Pa da, nije loš. I ne traje toliko dugo, ono, 2 sezone po tak, 12 ili 10 Ono, epizoda. Ništa strašno. jedan vikend. Da. Onda imamo dva iz ovih novih generacija animea koji su full popularni. Znači, imali smo My Hero Academia u 2024.
puno kulminacija idemo prema kraju. Idemo prema kraju i napeto je, znam da ti nisi najveći fan My Hero Akademije. Bio mi je top na početku i super, i onda mi je samo počeo ići na živce. A mislim, ja sam pogledao fajtove tu i tamo, ja ne znam uopće šta se sad dešava. Mislim da je gotovo, nije gotovo. Manga moguće da je završila, ali mi čekamo još, ja mislim, jednu sezonu u priči. Još se bore s ovim... Shigarakijem. Da, i All for One. Sad smo u priči tamo stali gdje su napravili onaj plan da ih razdvoje sve To sam i vidio. Shigarakija su zatvorili u onaj ko kavez u zraku, Prison in the Sky, ne, Grave Dobro, in ali the vidio Sky. sam da se All Might Iron Man verzija šiba protiv onog... To. All for One ili One for All, kako se Da. zove uopće? All for one. Sve za jednog, jel? Znaš ono, Ja, da. ultra sebično, sve moje. Evo, protiv njega se borio i umro, ja mislim. Da. Ha, da, tu su, mislim, napravili onako malo omaž Iron Manu i Batmanu, jer Da. je imao onaj crni auto, znaš, to mi je skroz Batman fora. I nema moći. I nema moći. Što mi je bilo fora, drago mi je da su ga uključili, znaš, ono, da su ga napravili kao, čak i ako nemam powerse, ja se i dalje idem borit, znaš, to mi je... To mi je cool scena bila, jer sam, mislim, vidio sam fight, bilo mi fora to, ali ono, opet, mislim si, kaj ćeš ti, Ali točno to je poanta. Iako znaš da ne možeš i vrlo vjerojatno nećeš, nije razlog za odustati. istina, dobro, mislim, ok, a šta sam još vidio, da je umro onaj mali plavi, vatreni, Da, njega mi je žao, on mi je bio odličan lik. Baku. On mi je Bakugo. On mi je na početku bio naporan, onda mi je postao full drag. Mislim, kažem, naravno pratim tu i tamo, nije da sam pratio priču, nego ono fajtove, ono pogledati. Tako da, My Hero Academy nisam baš fan, ali pogledat ću vjerojatno sve fajtove, ono, fora mi tu i tamo izađe. Ma da, ja sam ga sad pratio i sad ću pogledati tu zadnju sezonu kad dođe. Ali Sam to si zato htio što, znaš, ono, sad me interesira kako će završiti i sad ću ga odgledati do kraja. Ali sam se sjetio, ti si zakaj htio reći. Htio si reći Demon Slayera. Čitaš misli, to je jedan od Da, ovih znam. novih generacija Bio koji mi je je dosadan top. bilo mi je tak dosadno ono koji su pričali, znaš, ono kao, kako su ono dobili to disanje, bla bla bla. To je bilo dosadan dio, ali onda ono poslije. Majko, ono je... Isus, kako je ono dobro. I kad su bili teleportirani u onaj castle. Da. Isuse, kako je ono Ne, dobro. odlična sezona, cijela sezona mi je na mjestu. Meni čak ni to sa disanjem nije bilo toliko dosadno. Malo meni, znaš, ono, malo mi je, ajde, zato što su kao htjeli biti smiješni, a opet, ono, znaš, Je, ali ono stoji. poslije, Isus, ono je bilo... Trening saga mi je odlična i presmiješna mi je ona Love Hashira mi je tako komedična, ono, vrištim na nju. I onaj zadnji mi je bio odličan, onaj Stone Hashira, onaj najjači, onaj šta moli i plaće. Da. On mi je bio fantastičan. Ko još? Ovaj sa zmijom je isto okej. Pa ono, da. I vrh mi je bilo ono kak su Muzana išli uloviti Zapaliti, tamo u onoj... ubiti, ono... Ta cijela epizoda mi je toliko Čekaj, ali dobro jedino mi nije jasno, napravljena. onaj njihov lord, čovječe, pa on se ubije djecu, ono. Sjeti me. Pa njih dvije su se igrale s lopticom tam vani i onda onog sve eksplodiralo. Aha. Pa, mislim da opet isto koji u My Hero Akademiji, naš ono, bile su spremne ostaviti život tamo, jel? Kad ti kada si ubio onu ženu i djecu. Ajmo ovako, Muzan je pametan, da je bio samo ovaj bolestan lik tamo, možda bi Muzan skužio da je to zamka. Ovako, pošto je cijela familija bila tamo, Istina, ima to, ali ono, mislim... bilo je onak, pa valjda ne bi ubio ženu i djecu skup sa sobom. Kožeš? Ima i to logike, ali kažem... Možda opet, se zato, to je možda bilo jedini način kako bi ta šema profunkcionirala. Ok, prolazi, eto. Jer drugo mi ništa ne pada na pamet. Jer ovaj isto nije glup, ovaj da ih je htio, mogu ih je maknut. Ne, mislim, cijela priča je bila top. Znači, Da, ta zamka je bila vrhunska. Zamka je bila top.
još ona ženska koja je isto kao Diman, što je dobra u biti, kad je onaj serum njegove krvi ono stavila, što je skupljala, Da, on ne može regenerirati tako da, brzo i da. ono je bilo tako To je dobro. bilo predobro. To I je opet se odlično napravljeno. đubre izvuklo. A zato je glavni negativac. Nije Je, bez veze. i koliko je moćan kad ti pogledaš protiv njih svi, mislim ono, Da. Realno nećemo moći ništa. Porazbacao bi ih tamo sve. Da ih nije pobacao u dvorac, gle, oni će se sad svi tak i tak, ovi, mislim, ko zna kako će to ići priča, ali ovi koji će preživjeti će se ojačati sigurno, da, tako da. da. Ma ne, sad je najinteresantniji dio. Sad, koliko sam ja shvatio, sad dalje u mangi su samo šore, jel? Sad nemaju više Da, kud ići jer su svi u dvorcu. Sad je ovo zanimljivo, da. To, ok. To će biti za 2025. Ali Demon Slayer je isto jedan od top animea um, iz 2024. Je, je. Trening saga. To je bilo super. Um, da, joj, Demon Slayer mi je super jer je jedan od ovih novih koji su digli animacije onako na visoku razinu i super su mi. Ajmo dalje. Da li si gledao Windbreaker? Ne. Ti voliš martial artse i šorice. Windbreaker su ono škole huligana i svi se samo mlate. Joj, vidio sam nešto to sam nešto vidio, sad kad sam mi rekao huligani, nešto sam vidio, ali nisam gledao. Nije loše. Nema priča, znaš, ono, huligani, ovi su kao dobri huligani pa štite grad i pomažu bakicama preko ceste i kad drugi huligani dođu, znaš, onda osveta, iz kojeg si ti kvarta, ovo, ono, i šorice više manje. Mm. Nije loše za pogled. Dobro, neko ko to radi dobro razumije ovo, izgradnju likova. Ono, ima hrpu likova i možeš se vezati za hrpu njih, tako da nije loše. Ajde, razmislit ću o tome. A vidiš, recimo, mislim da u 2023. je bio onaj Tokyo Revengers. To mi je bilo koji su- top. Meni, E, bilo mi je to ti zanimljivo, je na tu foru, ali me recimo Tokyo Avengers me uopće nije ulovio, nije mi ga se meni je dalo bio gledati dobar, dalje. ali onda ono, kad sam skužio se ono, počeo on vraćati opet u budućnost, pa natrag se nekada nema. Ja tog dijela nisam ni došao. E pa, kužiš. Znaš što sam vidio sad na Crunchyrollu, pa sam se sjetio tog animea, pa je sad mislim isto izašla nova sezona toga. Onaj ReZero, ne znam jesi gledao. Aha. Nisam ovu zadnju sezonu. Mislim da ona sad izašla 2024. bila. I, I isto mi je ono, to je neka sentimentalna, ajmo reći. Sentimentalni mi je ono anime. Mislim, gledao sam ga bio prije, ne znam, isto 5-6 godina i bio mi ono top, top, top. I izašla je to nova sezona, nisam pogledao, pa tako se to top planiram pogledat sada. Ok. Ja mislim da ga nisam... Sviđa Ko mi je ti se. Pogledao sam drugu sezonu sigurno i treću sam počeo, ali tu sam negdje i stao. Dobro, znači gledao si prvu, to ću reći. Da, da, prvu i drugu sam sigurno pogledao. Da, I to bilo je mi je tako i ja dobro, nije mi isto. bilo loše. Ovo ostalo, ovo bi mogao pogledati, kad si rekao Windbreakers ili... Windbreaker nije loš, da. Evo ti jedan kojeg ću ti preporučiti, došao je na kraju 2024. Zove se Dan da Dan. Joj, pogledao sam, znači, ono, 10 minuta i nije mi se sviđalo, niti znam šta se radi, Ozbiljno. a čuo sam da je super, da. Kako dobar anime. Naporna mi je bila ona ženska toksična, ona u vezi, nešto da vam priča s nekim likom. I tako mi je išlo na živce i, evo, nisam mogao nastaviti gledati. Nastavi gledat, odličan je anime. Anime je top. A vidio sam Ona da i ima glavni lik su presmiješni. vidio sam da ima dobre ocjene, pa mislim da bi čak ajde mogao. I mislio sam ga pogledati, ona tak kažem, ono, sjetim se te ženske s prve scene, rekao, ja, sve. Pružimo još jednu priliku i... A gle, ima par animea koje nisam, ono, nije mi se sviđalo, pa sam opet pogledao i bilo mi je top, tako da. Evo ti malo pozadina šta je mene pridobilo za taj anime. Navodno da je lik koji radi anime htio napraviti shonen, znaš ono, Naruto, Bleach, ono, Da. bit će šorice, bit će nešto tipa Jujutsu Kaisen, znaš ono, ove, kao duhovi, moći i Kuži. to. I onda
ne znam, ili cura, žena ili neko ko radi s njim mu je rekla kao pa nemoj samo napraviti šoru, kao daj malo dubine, joj, kao kaj briješ ti? I onda ga je Butra natjerala da pogleda onak tipa 100 različitih romance komedi animea, da bolje Mhm. kuži dinamike između muško-žensko, izgradnju likova, tužno, sretno, ljubomora, takve fore. I frajer je došao i rekao, ok, hoće biti shonen sa elementima rom-komova. Da, I kad gledaš iz te perspektive je presmiješno. ajde, mogu bi dati šansu. Kažem, Je, ono, ne, razmišljao sam si, ali kažem ti, onda ta prva scena me tak nekako ono, izbacila iz takta, tako da. em, ja sam sa friendom gledao prvu epizodu jer smo čuli na netu da će biti odličan anime i gledamo ovakve, prva epizoda nas je ostavila mind blown, pogotovo je taj kraj je odlično napravljen. Tako da dajmo još jednu šansu, nije loš. Ajde, može. Ok, onda, Kaiju no 8. Isto ne znam kaj. Ok, Kaiju znači čudovište. To je anime iz 2024. koji je došao i, znaš ono kako u onim starim filmovima bi Godzilla izašla iz mora i uništila pol Tokija Dobro. i svi su se borili protiv Godzilla. Ovima se onak svaki mjesec dana nekakva Godzillica pojavi i ono, imaju, znaš, vojska je praktički zadužena ne protiv drugih država, nego protiv Godzilla što dolaze i Znači svaka ono, je preživljavanje. to je ono, svaka je drugačija verzija i glavni lik ti je u postrojbi za kad pobiju sve te Godzile, onda naš, to nije pas, mačka ili krava, to je životinja veličine zgrade, eli onda Mhm. ima puno ostataka nakon borbe i makljaže i on je u postrojbi koja čisti zgrade i ulice od ostataka, je on, užasno. Uglavnom on je na najgoroj poziciji u vojsci. I naravno, spletkom okolnosti počnu se stvari mijenjati, dođe nekakva mini Godzilla i uđe u njega i on postane jedan od tih kaijua. Onak, pretvori se ko da ima ko oklop po sebi, kao monster oklop. Mhm. I naravno, cijeli svijet mrzi monstere jer sve uništavaju, a on je monster, ali se šora za ljude i onda je to onako, mora balansirat, znaš, Dobro, da ovo dobro uopće. zvuči. Ovo nije loše, ovo dobro zvuči. Nije loše, jako je dobro napravljeno, animacije su top, likovi su odlično napravljeni i fora je napravljeno to kako se on, znaš, ono, hoće postati normalan vojnik, a ne samo čistit Da, da, ostatke da. po ulicama i onda postane brutalac i onda, znaš, ono, šakom Godzilla šamara i takve Sad ovo fore. kad kažeš, na kraju ću ja ovaj popis ovih animea pogledat. Gle, popis je za bilo koga koje je možda tek sad počeo gledat, možda nije ni jedan anime gledao, jel? Tako da dobro je onako za nove subscribere koji hoće možda početi gledat nove anime i to, ili neko ko je možda zaboravio i znaš, onak, hoće se podsjetiti. Ovaj Kaiju mi je bio odličan, ali evo recimo dok ga nisam vidio na listi, nisam ga se sjetio. I evo imam još dva koji su mi bili top i super sam im se veselio i evo nisam ih se sjetio dok nisam sad prije ove epizode gledao na netu. Znaš da ja volim isekai anime. Uglavnom, to je ono kad neko umre u današnje vrijeme u našem stvarnom svijetu i onda ga baci u nešto tipa Lord of the Rings, kreće s Da, da. ničime i dobi nekakvu super moć ili nešto. Jedan od njih je Konosuba, a drugi je Mushoku Tensei. Krenimo sa Mushoku Tensei. Ili ti Jobless Reincarnation. To sam čuo isto. Frajer je bio u stvarnom životu, ono, shut in, samo igrao igrice i gledao anime, nije ništa radio u životu i ono, kamion ga zdrmo, vratio se u ovaj fantasy svijet i skužio da može raditi magiju i da mu dobro ide, da brzo uči i postane, a, a ono, dogodi se nekakva katastrofa koja razbaca sve ljude, ono, posuda po svijetu i sad se mora tražiti familiju, skuplja ekipu putem i isto koji u onom Frieren, anime što sam prije naveo, ima tih, znaš ono, odrastanje, ozbiljne neke teme, ima je dobrih šorica i nije toliko onako brz tempo ko neki ovi drugi anime, ko što u Bleachu, znaš ono, cak, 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 mrtav, diže se, mrtav, oživljava se, uber power, znaš, ovdje je, znaš ono, laganini, ono, ide hodajući, ne trčući, ali jako kvalitetan anime, full dobro napravljen. I Konosuba, isto isekaj, ali je parodija isekaj.
Svi ti isekajevi imaju onu šemu, ovo što sam malo prije bio objasnio, jel? Znaš, ono, vrati se nazad i postane najjači, a Konosuba, ono, M je najslabiji, M mu niš ne ide, M nema sreće, M ta boginja koja mu je kao trebala pomoć u tom drugom svijetu i na kraju završila s njim u tom svijetu i maksimalno mu odmaže, onak više nego useless je. Jer onak anime je komedija, znaš, to je anime, onak mozak na pašu i sama smijelica. Ajde, mogu bi to isto. Tak mi neke i treba realno. Sad kažem ti, nemam ništa gledat. Čak sam mislio pogledati taj Dan, jel tako si rekao? Dan. Da, to sam čak razmišljao, ali kažem, onda me ta ubila epizoda. U biti nije ni epizoda. Na što sam još vidio? Ne znam si vidio onaj bivši Assassin, došao anime na Netflixu. Bivši. Jo, frajer je kao bio neki najjači Assassin, plaćeni ubojca i ne znam, frajer se zaljubio u neku curu i ono, odlučio je kao nestati. Izdeblja se. Sakamoto Days. Tako je. To nam je 2025. A to je već 2025. Onda da. To je došlo sad pred Da, to je 2 sad tjedna, došlo. Čak sam prvi pogledao mjesec. epizodu, nije loš. Nije loš. To je jedan od najviše očekivanijih animea. Da, dobar mu onaj sidekick mu je dobar, ono, koji može čitati misli. Mislim da uz Solo Leveling... Sorry, je li Mob Psycho isto bio prošle godine? Da... Čekaj. To je isto odličan Jel tako? anime, ne znam kako smo na njega zaboravili. Sad sam se sjetio. Je li je bio? Ne. Nije. Si siguran? Kaže, animeva treća i zadnja sezona je bila od 10. do 12. mjeseca 2022. Si zihar. Ako sam tak davno gledao to. Onda A dobro. je? Onda dobro. Tako kaže internet. Moguće, dobro, ja sam onda zabrio. Gle, ja isto se, znaš ono, ne sjetiš se, jel? Sjetio sam sad ovo kako ovaj ima kao taj, on je kao psiho, kako se zove, nije psiho, nego psychic. Uh-huh. Ovaj sidekick od ovog glavnog lika, pa sam se sjetio ono Mob Psycho, on je isto. Da. Ali, ima još jedan koji bi mogao biti tebi možda interesantan. Ja sam bio onako na rubu da ga pustim. Zove se Wisteria Wand and Sword. Isto si zamisli koji mašle onako Harry Potter svijet. Svi imaju magiju. On naravno nema, ali nije debil, nego je naprotiv onak je štreber, zamisli si štreber koji hoće postati warrior. Znaš, ono, mač i ono, ide ga naučiti. Ide na skill, ide na praksu, pripremu, grinda po dungeonu dok svi, znaš, ono, ja imam štapić, ja sam faca. On svaki dan ide i, znaš, ono, kolje beštije da bi postao jači. I animacije su krasne. 2024. jako je lijepo nacrtan. Prvih 2-3 epizode su možda malo sporije, ali kasnije onda pred kraj postane... Klasika, da, to je tak. Da. To i ja na popisu imam još samo 2. Sad, okay. Jesi se ti možda sjetio još kojeg... Iskreno, ne, nisam ih toliko ni gledao ove godine. Gledao sam ovo kad sam htio ili kad su bili neki nastavci koje sam čekao, sad nešto novo, ne. Uh-huh. Ok, onda idemo na zadnja 2. Okay. Druga sezona animea koja se zove Shangri-La. Nisam ni to sam gledao nešto malo, to onaj lik kad je gamer, kad je završio u onom svijetu, on je bio u biti sve igrice kad je igrao smeća je u biti prošao najteže igrice i sve i onda je ušao u igricu koja je najpopularnija i otišao bez armora i bez ičega jer hoće biti kao... I samo teže. Ima nožiće. Mislim, fora je, to sam gledao par epizoda koje su izašle i čekao sam nastavke da izađu i onda sam sam stao na toj drugoj ili trećoj epizodi. Mm-hmm. Ali to mi je na listi za pogledati. Mislim da je to dobro. Evo, došla je druga sezona i nastavljaju, istim tempom nastavljaju, nisu se pokvarili, animacije su odlične, priča je odlična. Mislim, znaš
kome je bila prva sezona dobra, bit će moj druga, evo, tako da, samo ću o tome, kratko ovak, jer, znaš, ono, relativno još novi, još Mhm. izlazi, tako da, ali ono, zastaviti na listu, isplati se pogledat ga, fakat nije loš anime. I zadnji je onako malo drugačiji. Meni je definitivno onako ostao u pamćenju kao jedan od jačih anima iz 2024. Totalno netipično za mene. Radi se o idolima koji žele napredovati u životu i postati popularni. Da li si čuo za Oshinoko ili ti Ne, Naša djeca? ne. Anime je top. Prva epizoda ti onak čukuj 20, ko film je napravljeno. Pratiti tu Ai, koja je ona kao poznata idolica od 15 godina, hoće se probiti u svijetu i to, ali ti sa 15 ostane trudna. I naravno naš menadžer hoće sakrit sve, jer ako se sazna medijska drama, ono, neće više biti idolica ako se sazna da je Da, da, da. trudna i, znaš, ono, otfuraju u nekakvu bolnicu u nekakvom selu gdje kao nema medija i tam naravno nalete na doktora i pacijenticu koji su ogromni fanovi. Pacijentica je fan jer, znaš, ono, ne može ni hodat praktički i ti nastupi od te Aje ju drže na životu jer je ova sva kao pozitiva, a doktoru je bilo svejedno na početku, ali onda, znaš, kak se on brine o pacijentici, onda, znaš, ona stalno gleda, onda je on uz nju počeo, on je pasivno postao fan i oni su rekli kao mi ćemo biti najveći fanovi ikad te Aj, i ono, drugi dan im praktički ušeta u bolnicu, znaš, i Da, da. spletom okolnosti, da sad ne spojlam, nažalost, taj doktor i Klinka umru. Ja sam mislio da će, ono, anime pratit njih dvoje i Aj i Da. ovo ono. Uglavnom, oni ti umru i reinkarniraju se kod djeca od te Aje. Ona dobi blizance, curica i djevojčicu, dečko je doktor, a ta Rekao si curica curica i je djevojčica. Klinka. To. I oni krenu živjeti, njima je san ispunjen. Oni su zaljubljeni u nju jer im je ona top idol, ona je htjela djecu, ova nije imala roditelje nikad, pa znaš, ono, sad ima Da. mamu koja je i idol i mama i sve je idilično. I kraj prve epizode te od čuku vremena, spletom okolnosti i Aj umre. I sve ode onako drastično nizbrdo. Znaš, ono, misliš da ćeš sad gledat Aj i njezinu djecu kako odrastaju i ubiju Butru na kraju prve epizode. Ja onak, kaj se događa? Uglavnom, svi u depri, totalno onak bedara i sprovodi sve i znaš, ono, misliš, kaj sad, ne? I Mhm. taj klinac koji je doktor, onak, sjedi u autu, ono, ima traume, onak, jedva može išta. I onak mu sinem, onak, čekaj, kao, pa taj neko koji je ubio je znao u kojoj je bolnici bila i taj neko koji je ubio je znao u kojem je stanu bila kad ju je ubio, jel? Mhm. A oni su se skrivali, nisu nikome rekli, mijenjali identitet, znaš, ono, Znači neko je sve da ih poznati. niko ne i onak kao, neko u toj industriji koji ih zna intimno je procurio informaciju. Neko je nju htio, neko je moju Aj htio ubit. I onak se prva epizoda završava sa tim da ono, on sa onim onak ljutitim pogledom dođe i onak kaže kao, ok, ja ću ući u tu entertainment industriju, naći ću osobu koja je odgovorna za to i kao ubit ću ih sve ako treba, znaš. I tup, odjedanput on i curica imaju onak 13 godina, kreće u srednju školu, prvi je dan i tu kreće priča. I onda ti ide dalje normalno, onak epizode po 20 minuta. Neko ko je to radio ima jako, jako duboko razumijevanje filma, kazališta, muzike, scenografije, ovih društvenih mreža, youtubanja, influencera, idola. Znaš, onak, kuži kak sve funkcionira i jako puno toga je objašnjeno kroz taj anime. Onak, znaš kak Hajime no Ippo te nauči o boksu. Da, I onak, ako si u boksu kužiš da valja, štima i da onaj koji je radio taj anime kuži boks. E, da. ovaj frajer kuži ovo, sve ovo. Kužiš me. Ti, pošto si ovako imao malo medijskih eksponata i iskustava, toplo bi ti preporučio. A svima koji Ne, nisu pa imali... sviđa mi se priča, od svega ovog kaj si mi rekao, ovo mi nekak najviše se sviđa. Pogotovo ako je onak, ne mora biti mračno, ali onak, ima tog detektivskog ono, štiha malo, to mi se sviđa.
imati onu vibru, on ide, napraviti nešto što niko ne smije znat, ne smije nikom reći da je odrasla osoba zapravo, kod Detektiv Conan, ima malo tu vibru, E pa to mi se ali, sviđa odmah, znaš. ali ima i ono, ko što Goku i ovi trenkaju, da bi postali najjači, tak ti on, vježba glas, vježba glumu, vježba Samo scenografiju, da uđe u tu vježba industriju, editiranje videa. da uđe u I postaje jači da, može naći. Onda, mislim, neće sad dugo Ok, tupiti o tome. ovo će se staviti na listu. Svakako. Rekao sam par friendova, isto da pogledaju, čekam još feedback ove godine da dođu, ali taj anime je iz 2023. I ja sam ga godinu dana ignorirao jer mislio kaj, glupe idolice plešu po pozornici, neće me to interesirat. To je relativno mali dio toga svega. I onda u 2024. sam nabasao na video na TikToku koji je bio kao najpopularnije pjesme iz animea. I sad naravno reći ćeš pjesme iz One Piece-a, Da. Bleach-a, iz Demon Slayera, ona pjesma full popularna, naravno opet Bleach, naš One Piece, Naruto, onako ona Bluebird, sve se izmjenjuju. I onak dođeš do top liste i onak pjesma Idol iz Oshinoko-a. I onak, čekaj, koja je to stvar da onak potukla Naruto, potukla Bleach, sve ih je potukla. Poslušam, full zarazna stvar, poslušam si ju milion puta i onda onak, ok, ajde da vidimo šta je taj anime. I onda sam ušao u to i pročitao sam mangu do kraja, isto jedna od mangi koje sam pročitao u 2024. Znate da nisam baš neki čitač, ali izbacilo mi na Instagramu da je izašao zadnji chapter mange Oshinoko i da su fanovi bili toliko ljuti da su onak snimke i slike toga da su ljudi zapalili mange onak na cesti i bacili ih. Ja onak, kao, to Japanci nikad ne rade, znaš. I onda sam rekao, ok, idem pročitati mangu i onda sam je onak, riješio sam je onak u ništa vremena, nema toliko puno chaptera i došao sam do kraja i onak, kužim zašto su ljudi ljuti, ali pogledaj si anime pa ćemo onda o tome, nego da ja ovako na pamet to pričam. Ajde, može. Može, daću to ću baš pogledati, sad to me zanima. Poslaću ti link, Oshinoko je super. Mislim da smo prošli zapravo sve anime koje smo imali na listi, kojih se ti si možemo prošao sjetiti. sve, znači ja nisam znao za pola, više od pola. Možda možemo sljedeći video napraviti anime kojima se veselimo u 2025. Pa možemo i to, da, može. Tak nešto. Dobro, ok. Ljudi, hvala vam što ste gledali. Please, ostavite nam komentar koji je vama top anime iz 2024. Da li neki od ovih koje smo mi spomenuli ili neki kojeg možda uopće nismo imali na listi. Ili, stavite nam kojem se animeu najviše veselite od 2025. Da. To. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Da. Ništa, ljudi, uživajte.